Mišljenja Subotičana o tome da li je naš grad bučan ili ne su podeljena. Jedni smatraju da nije, dok drugi tvrde da je saobraćaj najveći izvor buke. Prilično. Prilično je bučan. Mi smo recimo u Čapajevu i tamo je toliko bilo tišina. Sad imamo privatno obdanište, strašno parkiranje, užasno. Ni prespavati popodne. Ja sam radila u školi, nije bilo tako bučno kao u tom jednom obdaništu. Pa nije baš jako bučano, malo jeste zbog saobraćaja. Je dosta gust saobraćaj u strogom centru grada. Pa ne mislim, ja živim na prozivci u stanu i poprilično je mirno. Grad je podeljen u 6 zona. Prva zona je za odmor i rekreaciju i obuhvata bolnice, kulturne i stambene ustanove kao i parkove. Od 6 ujutru do 22 časa dozvoljeni maksimalni nivo buke je 50 decibela, a tokom noći 40. Druga zona obuhvata turistička područja sa 50 decibela danju i 45 noću, a u trećoj stambenoj 55 danju i 45 decibela noću. Četvrtoj zoni pripadaju poslovno-stambeni objekti sa 60 i 50 decibela, dok u petoj zoni se nalazi gradski centar i zone duž saobraćajnica gde je maksimalni nivo buke dozvoljen od 65 decibela danju, a 55 noću, dok je šesta zona industrijska i za nju važe odredbe zona sa kojima se graniči. Tih šest zona su već i u prethodnom odluci postojale, čak i nivo i buke su ostale iste. Jedina je promjena u tome što sad se više ne vrši na taj način kontrola visine nivoa buke, nego na zahtev građana se vrši ukoliko oni traže merenje buke ili u okviru studije u procenu uticaja na životnu sredinu, gde se odnosi više na proizvođače i na firme, na fabrike, a ovo ostalo što građani predaju, odnosno oni traže merenje, u tom slučaju treba da predaju pismeni zahtev. Prema novom zakonu o zaštiti od buke, kazne se kreću od 5.000 do 1.000.000 dinara u zavisnosti od toga da li je u pitanju fizičko ili pravno lice, kao i preduzetnik. Od kada je gradska odluka na snazi, podneta je jedna prekršajna prijava.